Neka pričaju da sam u depresiji, neka pričaju šta god hoće, ja ne mogu da se šminkam više. Mrzite. Bolesna sam. Grlo me boli. Preko dana da stavljam ja pudra na lice, na pamet mi ne pada. Da zatvaram pore. Bravo sam, idemo. Od ranog jutra šminka, beži u grubičku materiju, ne mogu više. A što neće pomalo celu kutiju? Šta? Ti se lepo prijerom, ne tebe se šminka. Dve cigare. Hvala, takođe. Dve cigare. Da. Ovo je! Idem tamo. Da znam. Snaći ću se. A ti planiraš da srađamo pa da ostanem da pušim? Mora, kako smo sinoć? Daj cigare. Češ još jednu? Jao, majko moja, nadamo mi se stoje. Svi kažu da nisam svršala ni gram. Kako nisi, si normalno? Pa i mama mi kaže. Gde je upaljač? Hvala. Ja idem po salamu, da što ja mogu šitaš. Da vidim krajnika. Jezik ispluzi. Još ispluzi jezik. Nema, povlači se gotovo. Još sutra. Ako me čuje neko, uključite šporet, ljudima gladni su. 6 ujutru je. Ma nema šta tu da sluša u mene tebe, treba da upadaš pored. Pa i pre neki dan nije palio.